Dragi drugari, danas upoznajemo jednog baš super šahistu, Bogdana Grubića. On je predvodnik žestokih borbi na 64 crno-bela polja. Bogdan mnogo više voli da rešava teške šahovske probleme nego da priča i objašnjava. Ali samo za vas, danas je rešio da vam otkrije delić svog šahovskog univerzuma. Ja sam Bogdan Grubić, idem u osnovnu školu 14. oktobar u Rakovici. Treniram šah 8 godina. Krenuo sam da ga treniram dok sam bio jako mali. Prvi put sam naučio da ga igram kod strica u gostima, on me naučio. Ovo je moj radni sto. Ovo je diploma za kengur. Osvojio sam drugo mesto. Ovo su moje diplome. Ove dve medalje sam isto osvojio prošle godine na kenguru. Ovo je moja soba. Ovo sliku je naslikao prijatelj od moje sestre koja je u Solunu na razmeni studenata. Ovo je partija koju sam igrao sa mojim ocem i predao je kada su ušli da me snimaju. A to se ne vidi, pa ja sam amater. Bogdan je veoma svestrano dete i šah je samo jedna od oblasti njegovih interesovanja. Uspešan je i u nekim drugim oblastima, u matematici, u informatici, u biologiji i čak i u srpskom jeziku. Stalno je u potrazi za rešenjem nekih problema, u potrazi za savršenim algoritmom. Ne znam šta će da bude kad poraste. Mi živimo četvrtu tehnološku revoluciju. Želim mu da ostane i dalje tako radoznao, tako duhovit i odvažan, odvažniji nego što smo mi roditelji. Ukoliko ne znate znači varijantu, ne igrate prvo skakač F6, nego prvo igrate lovac C5. Ako odigrate skakač F6, može skakač G5, i vršimo pritisak dva puta na tačku F7. Krenuo sam da igram šah od svoje četvrte godine, zato što mi je pokazao stric i odmah sam se zainteresovao i tražio roditeljima da me upišu u klub. Bilo mi je interesantno jer sam video još dece kako igraju i kada sam se učlanio u klub, hteo sam da igram takmičenja da bih se oprobao i stekao bolji nivo znanja šaha. Kad sam se učlanio u klub, gledala sam partiju Bogdana Grubića i onda sam naučila neke stilove otvaranja. Mi se tako ne viđamo često, zato što sam ja u drugoj grupi. Samo se na nekim takmičenjima srećemo i možemo da pričamo o školi ili tako nekim stvarima. Ali gledaj na to, može to. Može se zaštiti, a brani maske. Dobro, i da li imam vreme. Mislim, pazi, ona ima 4, ti imaš 4. Nemo da dozvoliš da ti uđe na 7. Čim uđe prvim topom? Prateći Bogdanov napredak tokom godina, mogu da kažem da poseduje takmičarski duh, ne odustaje lako, voli izazove, uporan je dok traži rešenja za postavljene šahovske probleme. Sposoban je da održi koncentraciju u dugotrajnim šahovskim partijama i to čini mi se da te svoje prednosti i veštine koristi i u školi, odnosno svakodnevnom životu. I tu postiže značajne i zapažene rezultate.
Najviše volim da igram na duži tempo, na sat vremena sa 30 bonifikacije i posle 40. poteza da se dodaje 15 minuta. Pored takmičenja, lijepo mi je što svake godine idemo na kampove u inostranstvo i ostajemo po 7-8 dana. I nije mi bitan plasman na tim kampovima, nego uglavnom druženje. Da, zato ne možeš kašest, ne možeš cešest. I super stojiš, ovo vaš. On pojača priču sad, dva puta već braniš. Interesantno je da napomenem da Bogdan, kad god idemo na putovanja, na šahovske kampove ili neke turnire, ponese zabavnu i pametnu igru, a vrlo često Rubikovu kocku, koju još sa 5-6 godina umeo da složi za vrlo kratak vremenski period. Onda obučava drugare, koji recimo tome nisu vešti, nisu skloni i to nam je jako interesantno. Kad je bio skroz mali, izjavio je u jednom trenutku da želi da bude mađioničar kad poraste. Na što mu je deda rekao, pa to je odlično, ni od čega ćeš da napraviš nešto. Prolazi vreme, imamo neke različite pričice šta ćemo da budemo kad porastemo, a ovih dana spominje da bi možda mogao da piše scenarije za stand-up komediju, ali to ne za sebe, nego za svoga druga Acu koji je odličan glumac. Thank you.